Ova gradska opština leži na tri reke, Savi, Tamnavi i Kolubari. Ovo je jedna od najvećih investicija grada Beograda trenutno na celoj teritoriji prestonice. Da li je zaista Miloš Obrenović boravio ovde? Ovde će biti atletski stadion po svim standardima evropske i svetske atletike. Kajak i kanu su veoma zdravi sportovi. Benefite ovog postrojenja najviše će da osete stanovnici Obrenovca, Beograda i okoline. Ali ono što je najzanimljivije za naš bazin jeste ta temperatura vode. Barić drastično menja svoj izgled. Dobrodošli.